povodom ukratko elektronskih faktura, tačnije razmene elektronskih faktura, nešto novo u Srbiji, ne toliko novo u svetu, tačnije nešto što je vrlo ustaljeno kao praksa poslovanja u svetu, ali rekao bih u jednu ruku promociju, u drugu ruku edukacije, jer želimo da edukujemo privredne subjekte, tačnije firme u Srbiji, kako da smanje troškove korišćenjem elektronske dokumentacije, tačnije razmenjivanjem elektronskih dokumenta. Čuli smo da se ostvaruju neke uštede, spominja se brojka negde do 70%, je li tako? Da, do 70%, zavisi opet od firme do firme, to je neki prosek. Nismo hteli da izgleda to toliko ni pretenciozno, uštede mogu da budu mnogo veće, u zavisnosti od broja faktura koje firme određeno šalje. To je, opet kažem, neki prosek, firme koje šalju 100 ili više hiljada faktura ostvaruju značajno veće uštede od 70%, ali opet da se vratimo na to, neke će ostvariti uštede od 20-30%, neke 70%, u zavisnosti od poslovnog procesa koje imaju, od broja faktura, od zaposlenih koliko učestvuju u procesu, uštede su zaista značajne. Vrlo mi je lako da kažem da sistem je vrlo jednostavan, to je opet meni, ali nekome ko treba da sasluša kako sistem funkcioniše, isto bih rekao jednostavno. Šta je u stvari elektronska faktura? To je elektronski dokument generisan na računaru, da li manualno tako što neko kliktao, upisivao određene stavke ili automatski. Sreća pa velika većina firmi trenutno fakture generiše u nekom informacionom sistemu. Ovo bi u stvari bila samo nadogradnja na informacioni sistem gde firme eksportuju te fakture na određeni način, znači da li je to automatizovano ili opet samo nekoliko klikova u informacionom sistemu, ali ono što je namjena za korisnika je da ne vidi elektronski dokument kao takav, znači nema uticaj na poslovni proces, vidi fakturu kao što je do sada i video u papirnom obliku, samo što je u elektronskom obliku, i ono što je veoma bitno, faktura je potpisana kvalifikovanim elektronskim sertifikatom i u tom slučaju je validna. Trenutno u sistemu imamo negde blizu 10.000 aktivnih korisnika u sistemu, nekoliko velikih firmi koje između sebe razmenjuju značajan broj faktura, ali ono što očekujemo to je da ćemo do kraja godine već imati par miliona faktura koje se razmenjuju na, opet kažem, godišnjem nivou. Kada je reč o uštedi od primamljivih 70%, da li možete da precizirate konkretno na kojim stavkama, znači kako to funkcioniše, ušteda na čemu i mogućnost greške? Uštede, kako se ostvaruju do 70%? Prvo i osnovno je ono što svi plaćamo kada šaljamo fakture, to je slanje nekom poštanskom, kurirskom službom, kako god. I ono što je drugo, to je štampanje. To su otprilike dve najveće uštede, znači ne štampamo više fakture na papiru i ne šaljamo ih više, recimo, plaćanjem poštanske markice ili preporučene pošiljke, nego postoji nešto što se zove elektronsko slanje i naknada za elektronsko slanje fakture koja je sama po sebi višestruko jeftinija. To su najosnovnije, a opet zavisi koliko ljudi trenutno učestvuje u procesu štampanja, sortiranja, pakovanja tih faktura, uštede onda rastu sve više i više. Greške. Greške, da, verovali ili ne, većina firmi se čak i ne veže na to da li će uštede biti 70%, 30%, 50%, nego što će smanjiti mogućnost grešaka, jer greške više ne postoje. Ne postoji više manualno prekucavanje, tačnije ručno da korisnik treba uzme fakturu u papirnom obliku, pa onda prekuca sve podatke sa nje i tako dalje.